najpred da kažem da Ekonomska škola Pirot ima već, da kažem, dovoljno iskustva u realizaciji Erasmus projekta, da smo pionir Erasmus projekata u Pirotu, a i u širem regionu, da smo prvi realizovan projekat imali 2017. godine sa partnerskom školom iz Gavrova u Bugarskoj, gde je 10 naših učenika bilo 15 dana. To su bili učenici ugostiteljske struke koji su radili u evropskom okruženju, u restoranima, kafanama, u Gabru, u Bugarskoj. Dakle, još 2017. smo započeli sa tom pričom. Prepoznali smo značaj razvoja projekata. Do sada imamo već 7 realizovanih projekata preko programa Evropske unije Erasmus Plus, koji je najveći za te namene. I prošle godine, odnosno preprošle, smo konkurisali za Erasmus akreditaciju, koju smo prošle godine dobili. Mislim da je nekako januara stigao mail potvrde da je akreditacija prošla, da nam je odobrena. Što znači da i to je ciklus Erasmus projekata 2021-2027. godina. To znači da smo i od 2022. godine do 2027. Da imamo zagarantovane realizacije mobilnosti učenika i nezavisno od toga aktivnosti profesora u inostranstvu. Mi smo prošle godine aplicirali za školsku 2023-2024. godinu koja je u toku. Počelo je 1. juna prošle godine, nakon toga su nam prebacili grantove, novčana sredstva. U toku jeseni smo imali neke pripremne aktivnosti, s obzirom da je prvi put idemo preko akreditacije. I ugovorili smo pre jedno mesec dana sa jednom organizacijom iz Brage u Portugalu da tamo naši učenici idu na mobilnost, odnosno na praktičnu nastavu. Konkurs smo raspisali prošle nedelje, odnosno se skročili. On traje od ponedeljka ove nedelje do petka, to je danas je zadnji dan. Ja sam malo proverio u službi, trenutno imao 28 prijava, što mi je izuzetno drago. Veliko interesovanje, mislim da skoro za nešto u školi nije bilo toliko interesovanja. Što mi je drago da učenici hoće da učestvuju, da idu, da odu 15 dana da nauče, da se usavrše. Tako da smo, danas se bude završio konkurs, u utorak smo zakazali intervju sa učenicima i tada ćemo da izaberemo prvu ekipu učenica i nekoliko rezervi za to. Paralelno sa tim je raspisali konkurs za nastavnike koji će ići u pratnje prvog učenika. Ono što je bitno da mi jesmo nosioci akreditacije, ali smo u konzorcijumu uzeli ove godine i Mlekarsku školu iz Pirota, tako da idu zajedno naši učenici i učenici Mlekarske škole i sa njima u pratnje naši profesori i njihovi profesori. Ide se 15 dana. Organizacija je Braga Mob iz grada Braga u Portugaliji. Tamo će biti učenici raspoređeni na radnim mestima. Iz naše škole idu učenici sva četiri obrazovna profila, i ekonomski tehničar, i finansijsko-računovodstveni tehničar, i kulinarski tehničar, i turistički tehničar. Znači, ekonomski će u nekoj agenciji možda, turistički tehničar u nekom hotelu, to ćemo dogovoriti u hodu detalje. Oni idu tamo 15 dana i, kažem, bit će raspoređeni na radna mesta. Radni dani, kao i kod nas, ponedjeljak, petak, se radi na radnom mjestu. Vikendi su za društvene aktivnosti, za obilazak kulturnih istorijskih znamenitosti itd. Tako da, ja sam razgovarao sa kolegama iz drugih gradova koji su već vodili iz Vojvodine, koji su vodili djecu tamo i prezadovoljni su organizacijom i ono što ima se vidi i bezbednosti učenika itd. Tako da smo, idemo polako u tom pravcu i drago mi je da je to izazvalo veliko interesovanje kod učenika i da ima puno zainteresovanih.